I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu pokazujem, znači krenuo sam malo da sređujem. Vidite koliko tu loma, znači u stvari ima. Znači vidite, ovdje baš dosta ima. Znači ovo će biti drugi deo. Mačke se tamo dave, možda se ofori čak pare se. Znači imamo znači to da sredim, danas ako stignem, znači koliko znači danas uradim, toliko će znači da bude drugi deo, a drugi deo bi trebao znači da postignem sve ovo da izvadim, da završim, znači da nema problema, ali znači to ako stignem danas to će biti, ako ne ovo će biti samo drugi deo, ali ako stignem znači vidjet ćete već vi da li sam znači uspeo, znači pokazat ću vam drugi deo, treći deo čisto da bude sređivanje, očišćenje ovo, a posle toga idemo znači ono ubacivanje kamenčića kad sve to počistim i sredim. Znači, to je to što se tiče ovog dijela, znači vjerojatno se vidimo znači opet znači danas znači u ovom klipu, tako da ljudi vidimo se da kažemo kad budemo ovo sve izbacio. Ćao. Evo smo drugari opet, znači drugi deo ko sam rekao sam ću snimiti kad počistim, ali evo snimit ću vam znači koliko da vidite vi razliku, koliko lepše izgleda, evo vidite i koliko je dubina. Pogledajte, to su sve žilo lokvanja, znači, ako, ja sam kad sam uzio tu fontanu, ja se sad bavio nekih godinu dana, tu sam čistio, a te nekih koji ima sigurno 5 godina, možda malo te 4, kako nisam uopšte čistio, jer sad krenuo sam prošlu godinu da se bavim, ali opet preko leta sam imao dosta obaveza, nisam mogao da radim, tj. Nisam mogao da čistim to, pa eto, sad kad sam rešio baš aktivno da se bavim, rešio sam da počistim, znači, pogledajte zašto, trebate znači jednu godišnje makar znači da čistite znači vašu fontanu skroz zbog žila, znači zbog ovoga, znači ulokvanje da razdvajate, jer oni pogotovo, znači ulokvanje su najgore, oni se korenu raste, šire se, pušte svoje žile i onda su oni najgori što se toga tiče, tako da manje bi brige bile da nisu ulokvanje u pitanju, ali ne mogu do toga što ja bih izbacio, ali ih evo bi mu bilo, tako da bi najebo. Evo, znači to, znači opet ću, znači snimka skroz očistim, ali pogledajte vi razliku u toj dubini, znači pogledajte koliko to ima. Znači evo su lokvanje, žile, evo tamo sam ostavio da se zasede novi, pumpicu, tamo ona travitulja što bila tu. I to ljudi vidimo se, znači na, da kažemo na završetku, jedino ako bude bilo opet nešto zanimljivo da vam snimim. I ako ne, onda se vidimo na kraju da vam pokažem kako izgleda kada ja izvadim sve ovo žile napolje. Tako da, ćao! Drugari, evo javim se opet, znači javim se sada, javit ću vam se posle opet, znači ono rekao sam da ću vratno još jednom da se javim, ali javit ću se i sada i još jednom kada budem sve ovo, vidjet ćete što ću raditi na kraju, znači pogledajte, bukvalno, znači sve te kamenčiće moram izvaditi, bukvalno su te žile, znači zarasle sa kamenjem, bukvalno sad, znači sve to kamenje mora se izvadi, znači stavljat ću ovo kamenje ovdje što ste vidjeli, ono lijepo krupno. Evo ga, znači taj lom što ima. I to je to ljudi, znači što se tiče ovog dela, znači to je ovo su sve jedan drugi deo, ali da kažemo, pošto vam se javljam, da kažemo, pa ispada koji jedan klip, a u delovima. Tako da ljudi vidimo se, znači čim ovo budem počistio, znači vidjet ćete kako će da izgleda. Ćao. Vidimo se, to jest. I evo drugari, znači stigli smo do kraja drugog dela. Prvo, ko ste možda primetiti i prvi, to jest ako ste primetili možda jesam, možda niste, da, prvi deo i drugi deo je sniman istog dana, samo sam odlučio da vam za drugi deo. Vidite, to je to, sada ću lijepo da napunim fontanicu, znači ću ono crevom da prska, da ide voda, da crevo, znači da ću poslije dužem da bi ovo sa strane istera da ode dole, znači bude ispraznim tu vodu, pa ću opet ono da izbacim, to ću već tu će već biti ono treći deo jer budem sve ono sredio, tako da drugari, to je to što tiče znači celokupno ovog videa, naravno ako se svidio ovaj video ostavite like i naravno pretplatite se na moj kanal. Ćao svima.